Preda mnom je u stvari odgovor na pitanje ko je meni Mihajlo Pupin. Sve što ste rekli je suva istina. Reči Nikolajeve Pupinovog prijatelja, bio prijatelj Pupin dva sveta. Svetog vladike Nikolaja i svetog Mardariju Skokovića. Pišem u sveti Mardarije, plačem profesore. Kao što su plakali na rekama Vajbilonskim, natapam travu ispod sebe, crkva nam neće biti gotova. Manastir svetog Save u Libertville. Pupin vadi ček i piše, vladiko, nemojte više da plačete, crkva nam je gotova. I daje mu dovoljno novca da završi crkvu. Ta pisma se čuvaju u Americi, u arhivi manastira u Libertville. Ja ne mogu da vam opišem. Vera Mihajla Pupina je vera njegove majke, nepismene žene koja ga je bacila daleko i visoko. On piše zavetnu knjigu, moja deseta knjiga, od fizičke do duhovne realnosti. Ja sam dodala neprevedeno, volim to, neprevedeno najviše, o životu duše posle smrti. Iako Pupin pravi razliku, duh, božanska iskra, duša, dar čoveku, kaže Pupin u ovoj knjizi, Indoevropljani su govorili da se mlečnim putem duša penje iznad zvezda do božanskog. Ja vama ne mogu da opišem kako jasno i jednostavno pravi intervju sa njim pred kraj života, novinar New York Timesa, tada veoma poznati čovek, i piše i kaže, pa piše, sedim pored jednog idvorskog pastira. Vidite, pastira koji je postao jedan od najvećih naučnika 20. veka. Profesore Pupin, da li vas je nauka odvojila od Boga? I piše, a meni se profesor smeši i kaže, mene je nauka približila Bogu. Mene je nauka približila veri moje majke i ja sada se nadam da će moja nauka ljude približiti njenoj veri. Kada umire nama nepoznat, ali tada veoma poznat, Lion Fels, koji je brinuo velikanima, daje veliki članak u Washington Postu koji se svugde prenosi, otišao je naš profesor. Napustio je zemaljski mrak. Ceo život trago je za svetom svetlosti. Profesor, sada ste pronašli svet svetlosti. Doviđenja, profesor. A, ja ću zaplaćem sad kad se setim ovih reči. Čitam neprevedene članke, neprevedena Pupinova dela i pitam se, o, da li smo normalni? Čisto nadahnuće. Pupin kaže, traže od mene kao naučnika da dokažem da Bog postoji. Da vam dokažem da svaki čovek nosi komadi zvezde u sebi. Isti sastav. Evo vam Boga. Evo vam Boga, piše Mihajlo Pupin. Svaka reč je prava. I zaista je pitanje reformacije duha i duše i on kaže, mi smo spremni, čovečanstvo je spremno, treba nam reformacija duha, zatim treba nam reformacija duše. Nije to protestantska sintagma kod njega, nego vrlo duhovna sintagma. I ja sad naježim se svaki put, malo pre smrti, dobija američkog Nobela, medalju John Fritza i kaže, pazite, profesor, akademik, tri akademije nauka, naučnik, doktor, kaže,
najvećima u tom trenutku u Americi. To je najveća nagrada koju su želeli, ali mnogi nisu dobili. Gledi i kaže, dragi prijatelji, ne vidim vas. Vidim svoja lica, vidim lica svojih drugova sa idvorskih pašnjaka. Jer ih čujete, pitaju me, Mihajlo, pa koji su te sveti i Boži anđeli vodili od našeg malenog sela do ovog veličanstvenog hrama znanja u Americi? Ali znate kako završava govor? I mislim se, Bože, to treba da budu vestima za svako vreme. Završava govor rečima, hrabro, nesalomivo. Osvojili smo sile, toplote i elektriciteta, ali nismo osvojili ništa. Treba nam sila, najjača sila energije u duhovnom svetu. Treba nam sila koju nam je naš Gospod Isus Hrist doneo. Treba nam sila ljubavi. Propadat ćemo u ratovima, u mržnji, u predrasudama. Osvojimo silu ljubavi. I ustaju svi u trenutku, piše o tome. Naravno, Pupin ne može na noge, ali mogu posetioci. I svi plaču, jer reče im čovek van svih, pozivajući se na najveću pravoslavnu i hrišćansku misao, kaže im hrabro, treba nam sila ljubavi. To je za Pupina, on to objašnjava, nova reformacija. To je za njega put od fizičke do duhovne realnosti. I ja moram da vam kažem, Pupin je moj duhovni otac. Njegova hrabrost, njegova vrlina, ogroman je spisak njegovih darova, nepregledan. To je verujuća dobrota, to je vera koja ima ime i prezime. Ceo život je davao, čitav svoj život je darivao najpotrebnije gde je. Pa dao je samo 30.000 školskih stipendija. Dao je za miraze nebrojene novce. Pa dao je svim institucijama, dao univerzitetu beogradskom, dao svima. I davao, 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 kaže mu naš konzul, ti ćeš propasti. Kako možeš da daješ? I on piše, a meni se profesor samo smeši. Mnogo je hteo, piše episkop Nikola. Ceo tekst je ovde, mnogo je hteo. A Bog mu je dao. Bog mu je sve dao. I ja sad da se naježim, jer to zvuči moćno, kaže i piše episkop Nikola. Sedimo u Norfolku na Pupinovom imanju koje je zvao moj američki idvor. I dobacujemo se jabukom jer ga neka žena pita, profesor, je taj telefon, telegraf, ništa mi nije jasno. A on diže desni kaži prst, desne ruke i kaže, e, gospođo, sve što ikad napravio čovek, lako mogu da vam objasnim, lako, ali kako ovaj prst postoji, kako ceo kosmos postoji, pitajte Boga, to Michael Pupin ili Mihajlo Pupin ne može da vam objasni. I kaže episkop Nikolaj, on diže prst desne ruke i s njime maše i svi gledamo očarano. Pa da li je moguće? Piše episkop Nikolaj tada. Upoznao sam mnoge velike ljude. Jednu gromadu, jednu stenu. Zvala se Mihajlo Pupin. Znate kako je potresno čitati? Posle Pupinove smrti piše Nikolaj, njegov blizak prijatelj, i kaže novinar, a brada se episkopu trese.
On priča o Pupinu, idu mu suze. Kaže, bio je moj prijatelj, bio je prijatelj svih nas. Više nije ovde. Sad je tamo gde su svi svetosavski sinovi. Eto, ne mogu lakše da govorim, ovo je najteža tema. Najteža, najistinitija i najviše zabranjena. Znate ko je pretrpeo najviše? Nikola Tesla. Nikola Tesla, jao, to te čeka da se obelodani. Znate kakva mu je vera? Ujedinjeni i u veri i u srpstvu. Nikola Tesla piše, piše. Zašto nemamo bukvaru? Zašto nemamo bukvaru? Majka me vaspitavala onim rečima koje majke Jevrosima govorila svom sinu, kraljeviću Marku, nemoj sine, ti suditi krivo, ni po babu, ni po stričevima, već po volji Boga istinoga, bolje ti je izgubiti glavu, nego svoju izgubiti dušu. Nekada piše Nikola Tesla, me ovako vaspitavala, a ove reči piše, prate me i danas. Odgajan u naručju svoje majke, kroz veru veliku i u crkvi svoga oca. Isto piše, to je pitanje teološko. Čitavo njegovo izumiteljstvo na tome počiva. Kaže, prve svetlosne senzacije dobio sam u crkvi svog oca. Sve počiva na tome. Ceo Nikola Tesla. I onda ja prevedem članak i pomislim, pevo vam ga dokaz, ko će dalje od ovoga da ide. Prevedem članak posle streljanja đaka u Kragujevcu. Članak izlazi u Americi. Prvi se javlja, odmah se javlja Nikola Tesla i piše, deca su se uhvatila za ruke, a nisu deca, srpska deca, junaci, junaci, nećemo vas zaboraviti, vaš brat Nikola Tesla. I odzvanja Amerikom, vaš brat Nikola Tesla, izvinjavam se, koji nam je antrak? Piše Nikola Tesla, ja gledam pismo nekom bogatom Srbinu iz Gere, najvećem titoru crkve, čiji su i Pupin i Tesla titori crkve posvećene Svetome Savi, piše mu, gospodine Dučiću, rekao bih vam, moj ste najbolji prijatelj, ali razumećete. Veliki ste vi čovjek, ali to mesto je zauzeto. Moj najbolji prijatelj je Sveti Nikola. Moj najbolji prijatelj je Sveti Nikola. Gledam u članak u New York Timesu, novinar kaže Nikoli Tesli, pa vi ste najveći. A Nikola Tesla mu kaže, a nisam. Ima neko veći od mene. Ko pita ga novinar? A Nikola Tesla kaže, za vas Michael, za mene Mihail. Za vas Michael, za mene Mihailo. A mi zasadili priču o suparništvu, o borbi, o nesagledivim razlikama dvojice divova. Volim što su ovo đurđevdanske svečanosti, red je da kažem, Đurđevdan je bila slava Milutina Milankovića. Najlepša ikona je u domu Milutina Milankovića, naručuje njegov otac i opstala do danas. Sveti Nikola, slava porodice Nikole Tesle, mala gospojina, slava porodice Pupi. Mala gospojina, Đurđevdan i Sveti Nikola, eto su tiri oslonca. Kad ne znamo gde da gledamo, tu da gledamo. To su pogledi naših zvezdobrojaca. Gledali su zvezde. Pupin je objasnio kakvo nadahnuće
ovde je objasnio, dolazi od tog pogleda. Kaže, a Bog je tu, mi gledamo u zvezde, ali ipak neko gleda i na nas. Ali mi da ne vidimo Teslu da proglasimo budistom i marsovcem, a on Srbin i pravoslavac. On piše, moja vera rasla je u crkvi moga oca i u krilu moje majke, 33 monaha i sveštenika oko njega. Pa zašto mu je pogled bio daleko? Pa molitve tih ljudi su njega vinule, dale mu zavetna krila. Molitve tih ljudi, bliskih ljudi njemu. I mi nemamo prava da glavu okrenemo, da se ne osvrnemo. Pupin u jednom trenutku spreman je da založi sve što ima. Ja ću ovo uvek reći. Uvek. I bankar mu kaže, ali Pupine, propašćeš, a Pupin njemu. Ako propadne Srbija, neka propadnem i ja. Ako propadne Srbija, neka propadnem i ja. U svojoj autobiografiji Pupin piše, otišao sam sa vojne granice iz Mađarske. Kaže, evo, otići ću iz Delaware City iz Amerike. Ako uzmu moje srpske nazore, moji srpski nazori su moja srpska pravoslavna crkva, moj srpski jezik, moje rodno mesto i moja majka. Ako to probaju da mi uzmu, pa isto je kao da probaju da me ubiju, piše Pupin u autobiografiji, koja je obavezna lektira u Americi. Piše Pupin, cilj mi je da se borim za pravo, pravdu i slobodu srpskog naroda. U toj istoj autobiografiji, koja je obavezna lektira u Americi. Niko je nije kasapio sem nas. Mi smo deo Svetom Savi iščupali ko da to može ili sme da se iščupa. Niti može, niti sme. Pupin piše, ne sme da postoji kuća u Srba u kojoj se ne slavi ime njegovo, ime Svetoga Savu. Tesla piše, molim vas da crkva u Gijeri bude posvećena najvećem, a jedan je najveći, jedan je Sveti Sava. U New York Timesu Pupin piše, znate ko je Sveti Sava? Pa nije on veliki samo za Srbe. On je veliki za čitav svet. I vi gledate prve strane New York Timesa i opet pomišljate kad prošlo 1000 godina. Pa koji nam je antrak? Pa zašto? Pa zašto? Znate kakvi su svetosavci bili? Svi su pisali o Svetom Savi Milutin. Milutin Milanković je pisao da je posle jednog Svetog Save u crkvi vraćao se kao dečak kući i čebence mu ode. Kaže, zaradio sam upalu pluća, ali nešto mnogo vrednije. Pronašao sam svoju zvezdu. Ta zvezda prati čitav život moju nauku. E, Milutin Milanković, jedini u istoriji nauke sa zvezdama na ti. Posle dana posvećenog toj svečari u crkvi Svetom Savi. Znate kako piše Milutin? On piše kao poeta, nije to nauka, to je nešto iznad, mi to ne prevodimo. Mi ne znamo za ova Teslina pisma. Teškom mukom dolazite do njih. Kaže meni jedan prijatelj, ajde Aleksandra, nije bio Tesla liturgijski čovek. Malo sutra. Pisao o tome. Pisala su dva Amerikanca, njegova sekretarica i njegov asistent Amerikanac, kako je Tesla stalno u crkvi.
kako mu je liturgija bitnija čak i od, čini mi se da rekoše, oscilacija od nečega što je Tesla mnogo voleo. I ja sad vama moram da kažem, moram, pa nadam se da neće glava da mi ispadne, ali u Srbiji, u Beogradu postoji original ovog pisma. Piše omiljena rođena sestra Nikoli Tesli. Ovo nije da budi gnev, ovo je da budi znanje i poštovanje. Marica, dragi moj brate, 1894. Dragi moj brate, čitala sam prevod u srpskom Srbobranu onog što si pisao zmaju, a veće ti je to, brate, za srpstvo od svih tvojih velikih dela. E sad ti Hrvati mogu svoje roge use, pa kad to vide, više te svojim ne mogu zvati. Marica. Marica. Bila je Marica Tesla, posle Marica Kosanović, nažalost njen sin postao teški titoista, on ga je spalio. To nije bila Teslina želja. Na YouTube-u kucajte sahrana Nikole Tesle, blesavi Hrvati, šta nam dadoće. Amerikanci ispuniše tri željimo Nikola Tesla, ovde se vide dve. Da violinista svira tamo daleko, a da ispred kovčega idu srpski sokolovi. A to se vidi na snimku. Violinista ne svira, nego uzdahuje uz violinu, potpuno je gotov, vidjet ćete, tamo daleko, najlepše i najpotresnije izvođene, i koračaju srpski sokolovi. Tražio je pravoslavne običaje da se ispoštuju, tražio da bude tako sahranjen. E, titoista ga je uzeo iz groba i danas niko nije sahranjen kako treba. Pupin nema krst na grobu, ja ne mogu da vam opišem šta je dao Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ova knjiga je posvećena jednom mladom čoveku koji stalno ide na njegovu grobu u Americi, tamo radi, i s njim sam se dogovorila, neki mali krst iz Ostroga mu dala da zabode mali, kaže, ne sme veliki, ovi koji čuvaju groblji modno da ga sklonu. Pa reku, ti neki mali zabodi da se ne vidi, samo mi da znamo da je tu. Opet prijatelj mi kaže, a šta hoćeš, Milutin je sahranjen na srpskom pravoslavnom groblju u Dalju. Reku, jeste, u sred mraka, nije smeo po danu. Usred mraka, usred noći, Tesla van bolje spaljen, Pupi nema krst na grobu, Milutin usred noći. Pomen usred noći, ja ne mogu to ni da zamislim. Mama, ja ću zamoliti, ti samo otvori ovog Nikolaja. Ova divna osoba koja je ovaj uvod dala da pročita reči Nikolajeve o Pupinu, samo ovaj deo, molim vas, ovaj deo. Ja nemam naočare, mogu, znam na pamet skoro, ali molim vas, svi vašim divnim glasom, ovaj kraj, da. Vidite šta piše Sveti Vladika. Što želeo, sve je postigao. Nisam ja došao u Ameriku kao pečalbar, da zaradim pare. Ja sam došao za znanjem. I znanje mi je donijelo imanje, a ne obratno. Imanje je došlo kao nešto sporedno. Ja sam najpre iskao carstvo nebesnago, nebesnago. A ostalo, sve što imam, došlo je uz to. Tako je obično odgovarao Pupin onima koji su u njemu pre svega gledali imućnog čovjeka. Za Pupina se može reći da je postigao sve što je želeo i na čemu se u životu trudio. Želeo je veliko znanje i dobio ga je. Godinama
i godinama trudio se da ujedini srpski narod u Americi u jedan savez. I posle velikog truda i velikih borčina doživeo je da vidi ujedinjeni srpski narodni savez i da bude počasni doživotni predsednik njegov. Želeo je da njegov narod bude slavan u svetu i da pravda njegovog naroda pobedi. I to je doživeo. Trudio se mnogo da Srpska pravoslavna crkva u Americi bude organizovana i dobije svog episkopa. I to je dočekao. Želeo je da što više učini dobrih dela i u svojoj otačbini i u Americi. I to mu je dato. I sve ostalo. Za Pupina se tako može reći ona biblijska, bogat danima i sit života upokojio se i priložio se onima svojim. I mi svi koji smo imali sreću da ga imamo i svojim nazovemo, sada njemu da poželimo večni život i večni pokoj. Neka bi duša njegova prešla preko onoga praga i uselila se u carstvo večne i nepromenljive stvarnosti, gde su i svi ostali pravi svetosavski sinovi. Poštovani i uvaženi episkop, dok je govorio slavnom naučniku i velikom pravoslavcu, Pupinu bio je iskreno uzbuđen. Hvala puno! Ovo je jedna reč svetog čoveka o drugom čoveku, koga je neizmerno volao. Pupin piše Nikoli Pašiću: "Što zovete vladiku Nikolaja? Pa zar vi ne znate? On je Sveti Sava našega vremena. Pa zar ne vidite koga zovete?" Iz Amerike nazad. Ne mogu da vam opišem koja je to bliskost. Nikolaj traži, a Pupin novcem ispunjava. On uvek bio, danas bismo rekli, supervizor u poduhvatima. I opet vam pričam potresnu istinitu priču. Na grudi najvećeg Amerikanca koji je pomagao srpskom narodu orden Svetog Save stavlja Pupin. Sedi episkop Nikolaj i posmatra i pita ga Frontingem: "Ko je bio Sveti Sava?" Kaže mu episkop Nikolaj: "Pitaj svakog Srbina ko je bio Sveti Sava. Svi će isto da ti kažu." Zarobije Frotingen Pupinovo srce, sve je dao srpskom narodu, a ja se uvek setim samo jedne male epizode. On je završio Harvard i otac mu je završio Harvard. Deda mu je završio Harvard, Rockefelleri mali u odnosu na Frottingeme, mnogo veće bogatstvo. On je slio sve u srpski narod, sve zlato, ali u jednom trenutku na granici sa 234, proverila sam, srpske male dece, ratne siročadi, hoće Frottingem da ih tokom rata izvuče iz Srbije. I naš blesavi administrator kaže: "Trebaju mi potpisi očeva." Kaže mu Frottingem: "To je ratna siročad, očeve nemaju." Kaže mu čovek s granice naš: "E, ako nemaju očeve, ne mogu da izađu." Uzme Frottingem, usvoji svako 234 dece i kaže: "Sad imaju oca, ne mogu sad napolje." Kaže administrator: "E, sad mogu." A Frottingen mi stavi male šajkače na glave. Znate kakve su to fotografije u Francuskoj? Ide velika grupa srpske dece male, svi nose šajkače, sve ih je školovao do kraja njihovog puta znanja John Frottingen, i njemu je orden Svetog Save u Americi stavio Pupin oko vrata. Evo, ja teško dišem zato što razmišljam, to je priča koju treba svi da znamo. Vi morate prenositi dalje. On je zavolio Srbiju, a onda je zavolio Jelenu Lozanić, ćerku Sime Lozanića, i oženio se njom. Imali veliku porodicu.
I piše Jelena Lozanić, stiže kod Pupina da se odmori, a kod Pupina u mermeru volovi iznad vrata u Norfolku i pita, je li profesore, šta rade ovi volovi u mermeru? Kaže mi on, a Jelena, a prvo srpski seljak da dočeka sve moje goste. Priča mi, čovek čiji deka je drugovo sa Pupinom imanju, kaže, niko nije verovao da je on naučnik. Svi su mislili, boga čovek, trgovac. Pa on se skidao do pola, terao krave, terao volove, jeo pasu. Niko nije verovao da je on doktor i naučnik. Zašto? Pa bio je jednostavan Aleksandar. Bio je mnogo jednostavan. E, taj mnogo jednostavan čovek dao nam je više nego bilo koji drugi čovek. Jedan profesor ekonomskog fakulteta kaže, daj mi te darove da ti preračunam koliko to danas vredi, a on se ne javlja. Ja mu dala krnji spisak, on me zove i kaže, sine, nešto si pogrešio. Pa rekao, to je kraći spisak, šta sam imala? Kaže, pa tvoj kraći spisak vredi više od 2 milijarde dolara. Šta si mi to poslala? Pa rekao, to je krnji spisak. A zamislite pun spisak. Zamislite sve fondacije, darovi Narodnom muzeju. I ja opet gledam pismo, 18 je imao počasnik doktorata. 18, poslednji pre smrti, dobio od Beogradskog univerziteta. Pa ja rekao da se naljuti. Najmanje što može da kaže, dao sam vam sve, dobro ste se setili. Ali on piše. Piše u ovoj mojoj diplomi da sam mnogo doprineo moralnom prestižu, zahvalne domovine. A verujte mi, doktor Pavle Miljanić, moralni prestiž zahvalne domovine, pa mnogo mi je važnije od bilo čega drugog na svetu. E, mi pristasmo da Pupin i Teslu bez dokaza posvađamo, da se Tesli vera izmakne, da klimamo glavom kad kažu budista i vanzemaljac, da ne vidimo srpstvo i njegove reči, da ne vidimo njegova pisma, njegove eseje, da ne vidimo šta je on ostavio za sobom. Milutina Milankovića po veri niti prepoznajemo, niti raspoznajemo. I verujte mi, jedinu okrilju crkve oni mogu danas da žive. I to treba da bude njihov prvi korak. Prvi korak, i Đuka Tesla i Pijada Pupin, nije olimpijada. U Krštenici pod lupom sam gledala, piše Olimpija Pupin. Olimpija Pupin, ne olimpijada. Pupin je zvao moja Pijada. Nepismene majke, ali snažnih vera i snažne vrline, pustiše svoju decu u svet. Znate, Tesla piše da ga od kocke majka izlečila. Skupila je, kaže, sav novac i daje mi u ruke sav novac koji smo imali u kući. Ja je kažem, je li majko, što mi sve daješ? A ona meni, a Nikola sin, potroši sve pa da živimo ko nekad. I kaže, tad sam spustio sve što mi je dao. I više se nikada nisam kockao. Spustio sam sve. Mi ne znamo za to. On to sve piše. A najgore od svega, ja do ovih stvari dolazim zahvaljujući njegovim prijateljima, Amerikancima. Mi okrećemo glavu i od njegovog srpstva i od njegove vere. Ajde, od Pupina ne možemo. Čitajte i sve će vam biti jasno.
ali Teslu čitajte, sve će vam biti jasno. U sećanjima on piše, moja majka nepismena žena, u 6. deceniji mogla je da uzme jednu trepavicu između 2 prsta i da na jednoj trepavici zaveže 3 čvora. Nije mera mogućeg, mera je ljubav. Mera je ljubavi, pišu Amerikanci i naučnici. Pupin uvek ustaje kad priča o majci, opet napominjem, nepismena majka. Kaže, on sedeći o majci ne može da priča. On sedeći o majci ne može da priča. Za Teslu vezuje 3 čvora na trepavici, za Pupin ustaje kad priča o majci, nepismene žene. I puni smo predrasuda. Kada sam s Miloradom stvarala knjigu, ja Nikola Tesla, 2 stvari. Prva, 3 članka novinska, svedočanstvo žene koja je živela sa majkom 12 godina pre smrti. Kaže, uleće, plače Nikola Tesla, vidio je majku pred smrt. A kaže, Đuka zaklopila oči, pa gotova je. Priča ta baka. Kaže, čuje glas svog sina, otvara oči poslednji put i kaže, stigao si, diko majčina. Stigao si, diko majčina. Mi opet nemamo pojma, ne znamo, nemamo pojma. Sve piše, venac kakav imao, šta je pevalo Srpsko pjevačko društvo, ko je bio na sahrani, kako se Nikola ponašao. Mi ne znamo ništa. Na internetu druga priča postoji. Druga stvar, ja kažem Miloradu, ovaj članak nije u redu. Ima 2 greške. On kaže, nađi original. Jedva nađem original u Americi na mikrofilmu i nađemo greške. U originalu piše, svi pravi Hrvati i Slovenci znaće da je sloboda plaćena srpskom krvlju. To je izmenjeno. Izmenjen je drugi deo. Drugi strašni deo. Kaže Nikola Tesla, naravno, 34. Bosanci, vreme prevodi naša i pravda, Bošnjaci. Pa gde su bili Bošnjaci? Odakle im reč, kako prevode Bošnjaci? Nikola kaže Bosanci. Tako da smo i to preveli ponovo. Ima 100 ljudi na 10 svedočanstava kad je Nikola Tesla bio u Beogradu jedini put. Na večeri bili ministri, profesori, naučnici i dolazi Čikajova zmaj. Prvi put, jedini put, govori sam svoje stihove, pesmu 10 strofa, Tesli u čast. I kaže, spajaće nas Nikola, elektrika naših srca. I bez žice, i bez kabala. I Nikola pada na kolena, ljubi obe ruke, čekaj ovi zmaj. I kaže, čim dođem u Ameriku, preveću vaše pesme, da ih vidi amerikanski narod. To je učinio. I šalje meni kongresna biblioteka, to je mala knjiga ne samo zmaju, nego o srpstvu. Šalje mi kongresna biblioteka varijantu iz 2015. knjige iz 1895. I ja se teško izblamiram, pitam ženu, pa ovo je sve o srpstvu, što vi ovo štampate? A ona meni kaže, gospođo, pa to je Nikola Tesla. Mi ćemo njega štampati uvek. On je uvek, a mi nikada. Piše Tesla zmaju, najveći srpski pjesniče,
a kako da prevedemo ja i moj prijatelj da se tri kostura smeju u tri hajduka? Pa neće da razume to amerikanski narod, ne znaju oni šta je stradanje kroz koje je prošao srpski narod, kako da prevedemo da se tri kostura smeju i prevode. U Zmajevo navođenje oni prevode kako Zmaj piše pesme. A njegov prijatelj Johnson Underwood uzima pseudonim Luka Filipov po Zmajevoj pesmi. U svoj prepisi Nikola Tesla mu piše: dragi Luka, pozdravi sve Filipove, tvoj Nikola. Tvoj Nikola šalje mu Bošnjak dve knjige koje je napisao njemu veliki inženjer. I Tesla mu odgovara: hvala ti, Srbine. Hvala ti, Srbine. Pa, jel ima dalje, jel ima više? Jel ima jezgovitije ili značajnije? Hvala vam, Srbi, što ste došli na malu, veliku priču o velikanima duha i nauke. Naša reformacija nam treba. Ovo je razlog zašto ja volim Idvorskog pastira. On je napisao sve o svojoj veri, ostavio kao zavetnu knjigu svima da su vera i nauka neodvojive, da je potraga za tvorcem uvek tu, da nauka nije ništa drugo nego malo oruđe, te potrage za kom vera već dugo ide. Kaže, eto, tražimo tvorce. Većina stvari u ovoj knjizi je prvi put prevedena. Znate vi, kada gledate original, pa mislite, pa duša zavisi od toga. Srpska duša. Odakle nam pravo da ne vidimo? Odakle nam pravo da ne vidimo veru i srpstvo Nikole Tesle? Ili Ivan Đaja nasledio u Francuskoj akademiji nauka Aleksandra Fleminga, moram i to da kažem. U akademiji nauka svi dižu ruke da Tito bude akademik. Samo Ivan Đaja ruke dole. Trpio je teške posledice, ali ruke dole. Napisao: znanje ne čini čoveka, čini ga vaspitanje. Kad dođu kod mene na fakultet, kasno je, mora kad su mali, kad su mali. Ništa ne može biti na sreću ljudsku, piše, ako ne počiva na ljubavi prema dobru. To su izvorišta sa kojih napajamo i dušu i srce. Nama zatvorena, uskraćena, ali postoje, molim vas, kaže Pupin, fizička i duhovna realnost. Plodovi su sa istog drveta saznanja datog čoveku. Isto drvo saznanja dato čoveku. Nemojmo da ih zaboravimo. Ni Idvorskog pastira, ni gromovnika Smiljanskog, ni Ivana Đaju, ni divnog Milutina Milankovića. Samo ću ovo još da kažem. Dunav je u dalju uznemirio se i, kako bismo rekli, preplavio celo njegovo imanje. I kaže Milutin u pismu prijatelju: zašto mi kažeš da se srdim? Da se ja srdim na Dunav? Da se srdim na svog najboljih prijatelja? On me ljuljuška u čamcu kad sam bio dečak i gledao zvezde. Nikada se neću ja naljutiti ni na zvezde, ni na Dunav. Milutin Milanković. Milutin Milanković,
ja uzvikujem i kažem vam hvala, nemojte ih ostavljati nikada. Ni Pupina, ni Nikolu Teslu, ni Milutina Milankovića, ni Ivana Đaju. Ni ovog Ivana Đaju. Evo, moram da zaokružim jednom pričom iz sećanja Ivana Đaje. Ja pretpostavljam da je negde kod Kalenić pijaca. On prolazi sa Učom i kaže mi Uča, ajde, prilazi nam jedan čovek. Ti mu Ivane, priđi ruci. Što je značilo? Poljubi mu ruku. Ja poljubim ruku, učitelj mi kaže, ajde Ivane, onu pesmu koju smo radili, ja odgovorim, pomiluje me čovek i kaže, u Ivane, što si dobar. Ja pitam o Guču, ko je bio ovaj čovek? A meni Uča kaže, čije je pesma Ivane? Jovan Ivanović Zmaj. Od tog dana pišu sećanje. Ivan Đaja, pa ja plačem. Što mu Ivane poljubi samo jednu ruku? Što onako ofrlje, što nisi poljubio obe ruke? E, Nikola Tesla je poljubio obe ruke. To drvo tradicije, to drvo snage izvire u nasleđima svih naših zvezdobrojaca. Trebalo bi da smo najponosniji što smo ih imali i zvali našima. I što su se oni zvali našima. Nisu oni bili brendovi belosvetski, radili su dobro za čitav svet, ali bili su Srbi, bili su pravoslavci. Nemojte vi njih da ostavite, neće oni vas nikada. Uvuku se pod kožu, dođu u srce i eto ga obrtno magnetno polje. Citiram Nikolu Teslu. Kad je došao do najvećeg izuma, do svoje neizmenične struje, piše, znate kako sam došao? Čitao sam Otkrovenje. Čitao sam Otkrovenje. A majka mi je rekla, piše Nikola Tesla, moraš, sine, da čitaš Bibliju. I držao sam Bibliju uvek pored sebe. Majka, nepismena majka, rekla mi je, sine, uvek moraš da čitaš Bibliju. Morala sam i ovo da vam kažem, na izmenično nasluje otkrovenje. Izvinite, hvala.